le temps. Kako ino? Ma što, dobro, dobro, alhamdulillah. Dobro, alhamdulillah. Vaša, ja, neke dobro. Znate li kako puške tu da vi dobro radite? Ja, ne znam, imate li viška? Ne. Ne, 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 mira. Tu mi sam ne verima. Ovo je zelo neko. Čuo? Ha? Ovo je bolest čuo. A idemo mi tam s onim tenko na Huskića. Sad ti vidi, gdje mu ove sad dole? Sad će opet svima očistiti ovdje. Ja. I ti išli va, gori izaći, ovako kreće prema Huskića. Ja. I štitiš nas va, sad gore, na Huskića. I će te cijeli se ti. Ja. A idem ja dole, po ovaj tek idem tam. Motor, motor, kosa. Hiljadu i... Hiljadu i spod najviše ti znam. Ja. Hajde ja se vraćam dole, da eto. Hajde, da ti dati. E, hajde. Nadire. Hoću ja njih da snimim. Thank you.
Braća, da, pareš li drva i braći. Da mu kažem da sam u jagodu. Gdje je drugi šalon? Ja. Je li drugi šalon? Još nije radio. Ne da još nije radio. Samo potragujmo se. Kakvi smo ja i ti, Nadre, bojovnici, nemamo ni puške. Ovo je njihov, jel? Znaš to malo sigurni, no šta vam? Ne, ja nisam pravo. Samo otkada za. Malo se. Vidi ga. Da nema šta da eksplodira. Ti gledaj peko, ali sač. To ga nije bomba kao. Eksplodira. Sve to. Dobro. O, eto lopata. Opali, gledaj. Šta su jeli mercedi? I pjuke, jadno, aj, kako je. Ubili ga nisi. Jadno nisi. Jevali im čača nisam. Evo, to je njihovo. Ovdje ćemo ovaj rap. Uha, novim ovaj. Evo, majski nikdje. Zama, ne? Hm? Koga ti se? Mali se. Prozleži. Jedno paljati gore sam. Ja ću čuvat ovaj. Tanja, Milović i Jela. Sada su možete. Eto. Ovo je 35 metra. Slimaj slovo. Ha? Stigo. Ne možeš
Ajde naprijed viži. Dobro. Imam vrtak, četnik jedan. Jedan? Da. Na 189. Jesenka. Sveka, zar nije sultan dole? Da, ima ove vice. Ja, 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 Kosac, Nestor.
ne mogu ovaj kazati gdje je, neko je kocan. Samo kaže, kaže, vidim ga. A ne, mogu li ja raditi po 71, bro, to mi je interes. 70, sve mislim. Kosac Nestor. Nemoj to snimati. Ja ne, još nešto da uđe za tenko. Pa, pati, prati ga, onaj, naš bo. Bo. Na, nadve. Gdje bi ja njeg, odnaleć mi njega. Evo, ovo je ovo štane, ne. Samo nemoj ispred njega, ovo je. Evo, odavde, sa strane, odavde. Da li je na dvije i pu? Stan, stan, da vidim. Dvije i pu. Dvije i pu, da vidim. Daj, pogledaj, sad ću kad radi onaj palcu. Pogledaj tu. Čekaj da se kontrolčim, možda. Od odgovor su bile 2900, odavde 2500, da. Da, da. 2800. Koliko? 2800. 2000 stavim. A? 2000 stavim one bijele kuće. Lijevo od onog, znaš. E, daleko. A? Ima više. Koliko je bazin? Koliko je bazin? Bazin, 1400, znaš. Znaš. Evo, bez krova. 1930, ja. 1900, slobodno. Slobodno 1900. Idemo, ajde, hađi. 3 komada.
Naravno. Pa slika, nemoj da te u... Idu putama. Evo oni traže da neko dođe, pođi samo da vidim lokaciju. Ej, reci, slobodno mogu doći vam skroz do naše. Gdje je sve u prednji, hajde. Dobro. Čekaj, vidim, gdje su? Sam mojiš. Došla policija sam, svoj. Ide vrate, hajde, ona, trče je čim korak. Vojna policija. Gdje mi reći, jel treba kombi, da? Treba će kombi. I nek požure što prije. Da, požure čim dođu van, nek dovedi. Hvala vam neke, hvala vam, ali... Hoćemo samo dakle, evo... Ajde, ide, uđu... Znači, evo ide sanitet, spusti! Doći, vam! A što je 50 kilo oni? Ko to izbazi? Mi tebe očekujem voda. Gdje ti do sad? Pa ne mogu. Ideš prvi. Jebi ga sad. Jebi ga pet. I pije polo. Sarumljen? A? Nije, nije, mrtav. Evo, javno smo mi gore, samo je problem bio ovo da ste račistili. Evo, račišćeno, evo, još malo, par minuta ide budu. Ok, u redu. Idi, mine snimi, dobro je, tu. Isto ljudi. Isto polja. Što sve sad vadi? Sve vadi, samo da imam zašto. Čekaj, samo ne tako mi. Evo, objasnu da se četak se nije polje dobro zna i tako. Da smo sad u akciji, evo. Cere, četničko minsko polje. Postavili da nas dočekaju, samo ne pali to, ba, ko naša zemlja, znaš. Možda i samo se vrade, evo ovama. Slobodno ovdje dovoljte. Ali nemoj samo puno da... Da vidiš ako nije. Evo imaš. Pa evo ovako. Može. Evo vidi. Znači što znači? Može stari piti s time. Ok. Vidi ovi sikiriš taj krampiš. Ima zunjuči.
platim dva sata za... Pazi, ovo snimam, prste ga na cigara. To ćemo vratiti. Da. Snimio sam. Na put, pogutaj neko to radi. Jo. Možda se krene, ali to sad tu. Dobro, to. Ima nešto. Dobro, nije to sad klijent, ima ovdje koji su ostalo odnosi, znaš. Ovo ovdje. Ja, ovo, pa nešto uvijek sam. To ovo 80-om što je viš poparano. Zastekala. Ništa to ne smeta da ide podratni klijent. Dobro, možeš ti najaviti ratni klijent, znaš. A mi ćemo razabrati, znaš kasnije što je čin. Normalno. Da si imaj nešto. Ovo 50 roka, to možda je ugla, ako sam ulazio da... Znaš, ne si ranjeni. Ne, nije ranjeni. Ne, već. Promijenio. Promijenio je puško na 20. Isto da je živio. Мать.
tim kućama bili kad smo vidi zaprašili. Jes ti imao karta to? To kamaru šta da je to ovdje naše stvari. Sve, ošta to biti. E, na onu dol kamaru, ovo sve naše stvari što mi donio sad. Thank you.
mogao se citrati. Ne bude puno. Pa da, evo. Pa da, evo. Ajde, ajde, ajde. Evo, bilo se jedan, ajde. Nemamo ga. Trebamo ga napraviti. Niste bolje ni uparili. Evo samo da se dovuku ovoga. Neke majku i nije. Čekaj malo ti da utovarim ovo. E, znaš šta još ima? More. Humančarna, humančarna. Medin. Nožice. Ovo. Hajde mi moj. Ej, deda. Daj, žurimo. Hajde. Čuj, ej. Gdje je ovo da maknemo red? Evo, evo. To sedma. Čekaj, nek ide beret kada je mu vrušio. Da da mi i četnica. More! Gdje
Bude bog. E, vao, vao, čurko. E, vao, prostati. Vao, da nas neće snimajući ovdje malo. Neće, neće, samo nastavi. Vrati pod bodno. Ali me mi malo, ali... Ovo sta se očeti da. Ovo je prošlo za vama. Da kažem, sve smo da ovo inženjerice, recimo inženjerice. Evo ovako, sad smo se mi vratili sa Zoravka, ovo je inženjerica jedinica. Ajde vi, gradačačani, možda vi se da munive, ajde progovori koji. Ajde. Rizo, ajde reći nešto. Je. Rizo, neće. Ovo ga reći. Ja velim, ja velim kafu jedu. Reći da dovati sada da otka. Pa šta ću govoriti, ja sam danas uho hranu. Znam kad je opanzija popa sa Unkića, ja sam se zadesio kod Kuse Sidića kuće. I pogolio sam domjesne zajednice, ko medjedni, ni medjedni, ja koji su... Konjom, da. Konjom. I hvala Bogu, eto što rekao, sve nas nije niko ranje, sve uspjelo lijepo, hvala Bogu. Međutim, nisam znao ništa dok nisam ovdje došao, eto sad, ni šta je, gdje, kad sam ovdje došao, onda sam čuo da su... Jedan pozdrav Srebreničanima našim, a i to i građanima. Jedan pozdrav građanskoj cijeloj brigadi. Svima pozdrav. Znači, radi se o združenoj inženjerijskoj jedinici 21. Srebreničke brdske brigade i 107. Viteške. Sjedimo poslije uspješno obavljenog zadatka. Posao smo odradili, zadatak je posao izvršen. Evo, sad je tačno pola četiri. Poginuli, ranjeni nemamo. Ako ima gdje koji četnik pa čuje ovo, nek se nada doći mi uskoro i kod njega, znaš, posjećamo i njega. Čekamo ovdje, čekamo dalje naređenje i upusta naše tapijske grupe i nove akcije. Ako Bog da, dobro smo prošli. Dobro, prošli, ja sam prezadovoljan. I sa vama i sa... Kaj pa su kutim da će vajan izuši? Dvoje, ali dvoje čeće, ne znam. Dvoje, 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 pravi posjećaj. Odmaramo sad, trenut, opet idemo. Za jedno 15 minuta. Autobus čeka. Idemo, idemo dalje. Idemo dalje, odmah ovo, ovo čekamo drugu nadu. Ovo se brca. Jedinice. Ova, velike jedinice, ovaj, nije drugog korpusa armije BiH. Ja, malo je. Ide će, malo je. Prepino brdo gore, to ti je. Ima, e! Joj, može ti malo dati televiziju čeraš. Ne, ne vjerujem. Brdo jedno ovako uđe. Živi. Molim te, čeraš i objasnim ja jedan pladu. Snimi mi onog momka, molim te ovog tuta. Dole. Jesam malo panj ovako izgledan, gledaj. Čeri čovjek, možda to. Ne možeš ko ima ovdje? Kosac je ovisan dolu 2. Zrobio ti? No, ne je tu našao dolu. Evo malo čirilice. 89. Kosac je ovisan dolu 2. Treći. Sad znao, ja sam znao.
Ovo je žene, pogledaj, ima i dva sata. Ima i dva sata, da pogledaj, nas blagan, to je To je tvoja kuća, ja? Yes. Nema ti šta tu prikrivati. Ti nema šta prikrivati. Ajde ti, to je sam evo pođen taj rao. Ne znam, ne bi se mogu kazati. Mogu krijeti moj rao kao sviči kako. Dok malo to, te linije se nam se bilo, no, no, to je dan, oravene su. Odio to i to, ja. A ja. No, a to je već osjećan i granulato i sada se tiče brzo. Bolje ne se pivu opet. Ja. Znači, ostalo je samo sudoper. To je. I kostur. Ima jedna hipoteza, evo, i ona je ostala. To je sve što ima. Da je. Ne znam što.
sad još rekao da sam uz... Udruja. Udruja, nemiren, ne znam, nija same. Moje brate, moja, šta nam uradiše? Dušmani. Sve je to. Ona je bila direktno izložena. Ja bol. Rovima ne prijeti. Ja. Dobovi. Sa Sivota, Svečana. U prvo linu. Zbog ovo je Tigor od kuće. Neka bi stakle da mi je ruku. Ne bi ja. Kako su mene sad? Koliko ima kako niste bili kod svoje kuće? Veća godina. Kuća je bila, pa nisu ovdje. A? No kako, ne? On se odnije od ovdje što smo mogli. Evo mi njihovo, sad će nam je hiljavo nosi i njihovo. Da sam znao bar da ovo dole vidiš, kakva je trava i kakva je trava. Čati.
ovaj ovdje nečada čar. A ti jesu ovo kuće? Ta je Galiba Kredić, ovo je Galiba Kredić. Onoga u...
se ja ovo kuća? Bek zida, točak. Ona izgleda je bila zapaljena. Jeste. To vodiš. I sve te kadići. Ti je ovo kuća? Saliha Ćosić. Ovo je Saliha Ćosić što je radio u... Da, desno, ravno, sredstvo.